na član 22 mandatni podelan narodni poslanik Radica Jocić. Izvolite, gospođo Jocić. Dame i gospodo narodni poslanici, amandmanom na član 22 predloga ovog zakona tražili smo da se stav koji glasi: ustanove mogu izvršiti i međusobno preuzimanje zaposlenih na neodređeno vreme na odgovarajuće poslove uz prethodno potpisan sporazum o preuzimanju uz saglasnost zaposlenih ako je razlika u procentu njihovog radnog angažovanja manja od 20%. Tražili smo da se ovaj stav briše. Naravno, očekivali smo da amandman neće biti prihvaćen iz razloga što omogućava da se direktori dve osnovne ili srednje škole, recimo, što bi ja rekla, pogode oko toga ko će iz jedne škole preći u drugu i obrnuto. I to što predviđa ovaj zakon, znači bez ikakvog učešća školskih uprava. Mi smo tražili da se stav briše iz razloga što mislimo da na taj način se otvaraju mogućnosti za zloupotrebu, da direktori mogu da biraju, znači, ko će doći u njihovu školu, a ko neće, jer se isključuje učešće školskih uprava u svemu tome. Pošto je ministar malopre dobio kompliment da je u svom mandatu već reformisao više zakona, ja bih iskoristila vreme koje mi je preostalo da pitam kada će se reformisati u ovom zakonu članovi koji se odnose na stručno usavršavanje nastavnika, znači na stručno, a ne na komunikacijske seminare i nešto drugo. Kada će se reformisati članovi koji se odnose na zaštitu nastavnog osoblja, znači profesora i nastavnika, a ne samo učenika? Kada će se reformisati članovi koji će regulisati, recimo, da prosvetni inspektori nadležni za škole ne budu zaposleni u lokalnim samoupravama, gde će naravno uvek odgovarati samo predsednicima opština, a onda je jasno da će raditi samo u interesu lokalne vlasti? Kada će se reformisati članovi koji će dovesti do toga da bude vraćeno dostojanstvo profesije profesora? I kada će se konačno mnogo više razgovarati o obrazovanju, a ne samo o disciplinskim postupcima, o bazama podataka i o drugim stvarima koje mislim da su mnogo manje važna u odnosu na obrazovanje i vaspitanje učenika? Hvala. Na član 23 amandman sa ispravkom podneo je narodni poslanik Dragoljub Mićunović. Vlada i Odbor za prosvetu prihvatili su amandman. Na osnovu člana 157 stav 6 Poslovnika Narodne skupštine, Odbor za prosvetu je podneo amandman na član 23. Predstavnik predlagača prihvatio amandman. Da li neko želi reč? Ne. Na član 24 amandman je podnela grupa 21 narodnog poslanika poslaničke grupe Napred Srbijo. Reč želi narodni poslanik Mileta Poskurica. Mi smo hteli da pokažemo da niko ne treba zapravo u prosveti da radi džabe, uprkos niskim platama. Jednako kao što smo govorili da neki probrani iz prosvete ne treba da dobiju platu i pod prosečno veću da bi radili dodatni posao u mnogo manjem obimu angažovanosti, nego što će neki profesor možda morati gotovo celu školsku godinu da radi, dobivši 6 časova više da radi po predmetu za koga škola ne može da obezbedi predavača po nekom drugom osnovu. Zašto se ne bi mogli dogoditi da, recimo, već u oktobru neko mora da predaje psihologiju, a to je prikladan kadar koji predaje filozofiju. I možda je čovjek imao dovoljno časova filozofije u nekoj gimnaziji, a sad mora da počne da uzme knjigu i da sprema psihologiju 6 časova za 3-4 odeljenja, koliko već ima, zavisno od smera u gimnaziji, i to će raditi cele godine, tako što se to neće smatrati prekovremenim radom. Konačno, ja sam uopšte raspravi pitao da li to, ta ključna reč, prekovremeni, taj opis znači besplatni rad. Da je meni neko tada odgovorio da nije besplatni, gotovo, a mogu da povučemo, već je bio napisan, jer se amandmani pišu pre početka rasprave, ali ako to implicira da će on raditi 6 časova, dakle, skoro trećinu obaveznog fonda, kao prekovremeni, dakle, smatram, jel, neplaćeni rad, onda to smatramo da nije logično, pa ako već hoćemo da negujemo altruizam prema odnosu
prema kolegama i školi, neka to bar podelimo dva nastavnika. E, sad rečeno mi je, a šta ako je to tako redak, predmet odbor vlade, pijemo jednog nastavnika. A dobro, što ste ga stavili u množini? U vašoj predlogu ste metili nastavnicima tog predmeta. Što ste rekli nastavnicima, nastavniku, ili jednostavno izbrisali ovu nesreću reč prekovremenim radom. Možda biste amandman prihvatili da samo nemamo ovu apoziciju, ovu zavisnu reč do kraja školske godine. Da sam predložio brisanje i ovaj rad se ne smatra prekovremenim radom. Da smo to, recimo, možda biste prihvatili. A što se nekom ne bi platilo ako radi dodatno? A što on to da spreme da novi predmet ili možda čak i taj isti da ga radi za 6 časova nedeljno više? A onda će 6 puta doći za godinu dana u Beograd i da uzme platu od 56.000. Nije to u redu i to smo hteli da sprečimo, tu vrstu nepravde prema prosvetnim radnicima. Imaju prosvetni radnici mnogo mana, to je sasvim jasno, ali nešto na što se često udara je upravo ono na što i ne mora da se udari, jer to nisu veliki izdaci, jer će to konačno biti iskazano nekakvim radom. Ovo nije organizovanje ekskurzije, ovo nije posredan izbor kompanije da vodi decu na van nastavne oblike, gde će da se svi utalo kod dnevnica ovoga i onoga. Ovo nije prizivanje sponzora i dužništvo prema sponzoru, ovo je očigledno konkretan rad, pa ako je već tako, eto da ostanemo na tragu vaše ideje, rekli smo ako ima bar dva nastavnika, pa po 3 časa. Otprilike, možda je moglo i drugačije, možda je moglo na odboru, da ste pažljivo čitali kako amandman odbora se izmeni i da se recimo neko ko će možda biti u prilici da mora da ima 6 časova nedeljno više, to je svaki dan po čas više, nije malo, da mu to i bude i plaćeno i ko zna već kako. Očekujem, naravno, ispravite me ako to ne smatra se prekovremeno, nego se će to biti čovjeku plaćeno, onda nemam ništa protiv, onda nema ni smisla ni amandman. Zahvaljujem. Na član 25. amandman su jednopolni narodni poslanici Marija Bugarčić, Nebojša Ranđelović, Bojan Đurić i Kenan Hajdarević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 25. amandman sa ispravkom podneo je narodni poslanik Pavel Mačuk. Predstavnik predlagača i odbor za prosvetu prihvatili su amandman sa ispravkom. Da li neko želi reč? Ne. Na član 27. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zlata Đerić, Aleksandar Ilić i Srđan Spasović. Da li neko želi reč? Ne. Na član 27. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Vojić Marković, Donka Banović, Nikola Lazić i Milan Dimitrijević. Narodni poslanik, gospođa Donka Banović, ima. Hvala. Amandman se odnosi na prvi stav. Inače je ovaj član u okviru glave prelazne i završne odredbe, gde stoji da ministar će doneti podzakonske akte u roku od 3 godine od dana stupanja na snagu ovog zakona, pa osim onda kada je izuzetak. Nama se zaista učinilo da je ovaj rok od 3 godine i suviše dug i da je to onako prilično komotno ponašanje ovog ministarstva, tim pre što se iz ovih izmena i dopuna ne vidi da tu ima sad još mnogo nekih podzakonskih akata koji bi proizašli iz ovih izmena i dopuna. Ali ono što me začudilo, pa dobro, vi ste odbili amandman, niste prihvatili, mi predlažemo rok od godinu dana da se izrade ova nova podzakonska akta. Ali ono što me začudilo je objašnjenje, gde vi tvrdite da je ovaj rok od 3 godine se veže za zakon koji smo usvojili 2009. godine, čije izmene sada radimo. Reč ovaj zakon se odnosi na zakon koji se menja. Dakle, ne možete vi u ovom zakonu, mogli ste vi da navedete tu, počevši od 2009. godine, kada je taj, mogli ste na taj način. Međutim, ovako kako ovde piše, izgleda i jeste da vi dajete sebi rok od 3 godine da napravite podzakonska akta koja su vezana za ove izmene i dopune. I to je zaista neprihvatljivo. Ako po hitnom postupku govorimo i donosimo ovaj zakon koji će stupiti na snagu 8 dana od objavljivanja, a očekujemo da se primenjuje od početka ove nove školske godine, onda sve ove izmene koje će zahtevati podzakonske akte neće moći da se primenjuju u školama ukoliko vi ne odredite podzakonska akta. I onda niste ništa uradili, jer škole neće znati kako da primenjuju ove izmene i dopune. Hvala.
na osnovu člana 157 stav 6 poslovnika Narodne skupštine, odbor za prosvetu je podneo amandman na član 31. Predsednik predlagača prihvatio amandman. Da li neko želi reč? Ne. Na član 31 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Vojić-Marković, Donka Banović, Nikola Lazić i Milan Dimitrijević. Gospođa Vojić-Marković ima reč. Hvala gospođo predsednice, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Član 31 glasi ovako. Ovaj zakon stupa na snagu 8. dana od dana objavljivanja u službenom glasniku Republike Srbije, a odredba člana 5. ovog zakona primenjivaće se od 1. januara 2012. godine. Ta odredba člana 5 se zapravo odnosi na Nacionalni prosvetni savet i na Savet za stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Nama je bila ideja da mi zapravo ovo vežemo, rad ova dva saveta vežemo sa kalendarskom, ne sa kalendarskom, nego sa školskom godinom. Poznato je da školska godina počinje 1. septembra. Na kraju krajeva, vi ste mi to isto obrazloženje dali kada sam pitala zašto se ovako hitno menja zakon u ovom kratkom intervalu, rekli ste pa znate počinje školska godina 1. septembra. Bilo bi sasvim logično da i ova dva saveta, koji itekako imaju veliki uticaj na rad u prosveti i veliki značaj za ovu oblast, počnu da rade takođe kad i škole. E sad, ono što ste i meni obrazložili je bilo, zbog čega ne prihvatate ovaj naš amandman, je zapravo bilo jasno i nama od početka da se to ne može izvesti zbog toga što nema novca, što se planira na drugi način i što se sve vezuje za sredstvo u budžetu početkom sledeće godine. Znači, od sledećeg, praktično sledećim budžetom će se urediti da se za ova dva saveta prinadležnosti, novčane prinadležnosti o kojima je govorio gospodin Poskurica, definišu i mogu izvesti tako da budu ti ljudi plaćeni. Mi zaista mislimo da ono što niste uradili, rebalans budžeta nije u redu, zakonski nije u redu, i ovo je jedna od prilika da to što se tada propustili nadoknadite. I da svakako, gospodine ministre, na svojoj strani u procesu koji je vrlo važan, a to je vođenje prosvete, imate i jedan i drugi savet, i Savet za stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih i Nacionalni prosvetni savet, naročito ovaj Savet za stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih, koji tekako veliku ulogu imao ovih dana kada su poništene one mature u srednjim stručnim školama, koje su na vrlo čudan način poništene i ponovo izvedene i rezultati pokazali nešto sasvim drugo u odnosu na ono što je bilo pre nekoliko dana. Znači, prosto sve to zajedno pokazuje da ovi ljudi imaju veliku ulogu i da zaista treba da se njihov rad plati od 1. septembra. Hvala. Zahvaljujem. Da li još neko želi reći? Ovo je bio poslednji amandman. Ne, niko. Gospodine ministre, da li vi želite? Izvolite. Hvala, gospođo predsednice. Poštovane kolege narodni poslanici, prvo dozvolite na kraju da kažem nekoliko završnih reči vezano za izmene i dopune ovog zakona i rešenja koje su pred vama. Pre svega, želeo bih svima vama da se zahvalim na učešću u ovoj raspravi, predlagačima amandmana na trudu vezan za izradu tih amandmana, i želim da vas obavestim o sledećem. Ja sam se svesno odlučio da vam ovo kažem na kraju današnjeg zasedanja, da sam rekao na početku, onda bi pričali o tome što je vlada usvojila, a ovako svako ima priliku da iskaže stav povodom svog amandmana. Mi u vladi smo u odnosu na to zauzeli neki stav juče na odboru. Znači, vlada Republike Srbije u odnosu na 57 amandmana narodnih poslanika usvojila 11, na samom odboru smo usvojili još 2 amandmana i odbor je na predlog Ministarstva za prosvetu i nauku usvojio 7 amandmana, znači ukupno usvojeno 19 amandmana. Mi smo ovim izmenama željeli da poboljšamo tekst predloga zakona, da još preciznije odredimo pravne norme i naravno povećamo nivo zaštite učenika. Ono što smo kroz ove prihvaćene amandmane odredili su rešenja koje se odnose na norme za uređivanje zaštite podataka o ličnosti u informativnom sistemu podataka, odredbe vezane za učenike, za zaposlene, sastav školskog odbora i ostvarivanje prava na naknadu članovima saveta, ovo čemu je bilo reći i kroz ovo zadnje izlaganje povodom amandmana. Znači, 5 amandmana, zaštita podataka o ličnostima
jedinstvenom informacijom sistemu prosvete, registrima koje vodi ministarstvo, koje pet amandmana se odnosi na to, preciznije definisano koji se podaci učenicima unose u evidencije, podaci po nagradama i pohvalama učenika na tokom obrazovanja, precizirana norma u vezi prikupljanja podataka o zaposlenim, kod određivanja svrhe obrade podataka istaknuti vaspitni aspekt obrazovanja, definisan krajnji rok u kojem se moraju ažurirati podaci u evidenciji 30 dana od dana nastanka promene, zadržen stav 5 člana 125 zakona, da će ministarstvo na zahtev lica koja ima pravni interes izdati izvod iz registra u vaspitno disciplinsko, s obzirom na, kad je reč o pravima učenika, dva se amandmana odnose na ovu oblast. U vaspitno disciplinskom postupku učenik uz prisustvo roditelja i staratelja i svi ostali učesnici i svedoci moraju biti saslušani i mogu, a ne moraju, dati pismenu izjavu. Skraćeni rok za pokretanje postupka na 30 dana i određeno lice koje pokreće postupak, reč je o direktoru. Kod utvrđivanja zaključne ocene, vlade, uzimajući obzir i efekti izrečenih vaspitnih ili vaspitno disciplinskih mera, izdvojen je rok, kad je reč o zaposlenima, izdvojen je rok za disciplinski postupak protiv zaposlenog za povredu zabrane, to su članovi 44 do 46 zakona, dve godine od učinjene povrede. Kad je reč o sastavu školskih odbora, uskladili su odredbe zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja sa zakonom o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina. Kada je reč o zaštiti podataka o ličnosti, to su amandmani na odboru, usvojili smo dva amandmana, brisan je deo norme koji se odnosi na pravo ministra prosvete i nauke da uređuje zaštitu podataka, mati uređuje zakon o zaštiti podataka o ličnosti, regulisan je način čuvanja podataka u registrima u pisanom i elektronskom obliku. Kada je reč o pravima učenika, preciznije definisan rok u kom treba da se pravdaju izostanci učenika 8 dana, kao što je i rešenje u zakonu o osnovnoj školi. Zadržano je pravo učeničkog parlamenta da daje mišljenje i predloge stručnim organima, školskom odboru, savetu roditelja i direktora o izboru učenika. Kada je reč o zaposlenima, prihvatili smo jedan amandman, odbor u stvari donio jedan amandman, to je pravo ustanova od posebnog interesa, ovo moram naglasiti, pravo ustanova od posebnog interesa za Republiku Srbiju da primi u radni odnos nastavnike i asistente odgovarajuće visokoškolske ustanove ili zaposlenog u naučnom institutu sa odgovarajućim zvanjem na određeno vreme sa najviše 30% radnog vremena za školsku godinu u saglasnost ministra. Kad je reč o pravu na naknadu za rad članovima saveta, odbor je usvojio dva amandmana, da će nadležni odbor Skupštine Srbije odrediti naknadu članovima Nacionalnog prosvetnog saveta, a članovi saveta za stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih da ostvaruju to pravo počeo od 1. januara 2012. godine. Sredstva za rad nisu, za ovu namenu nisu planirana budžetom. Ovo to je odgovor ujedno i na pitanje koleginice Ojić Marković, zato što je naš budžet programski pa nismo mogli planirati, odnosno za ovu godinu nije planirano, što ne znači da oni ne rade. Ne, naprotiv, savet radi, ali radi to bez nadoknade, što ipak i pokazuje odnos tih ljudi prema poslu. Inače, kad Narodna skupština odredi visinu nadoknade članovima Nacionalnog prosvetnog saveta, to će i vladi poslužiti kao osnov za donošenje odluke vezane za članove saveta za srednje i stručno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Kad je reč o zaposlenim, usvojim još jedan amandman. Kolega Jon Magda povuka amandman na član 25 predloga zakona, a na isti član odbor je usvojio amandman sindikalnog narodnog poslanika Pavela Marčoka. Izdvojen je rok za disciplinski postupak protiv zaposlenog za povredu zabrane, pomenuo sam članovi 44 do 46, dve godine učinjene povrede, i zadržano je rešenje da zastarelost ne teče ako se disciplinski postupak ne može pokrenuti ni voditi zbog odsustva zaposlenih ili drugih opravdanih razloga, da bi sprečili da kažem određene preznine. Na sednici odbora je takođe prihvaćen amandman da u postupku ispitivanja deteta upisanog u školu, škola utvrdi potrebu za dodatnom finansijskom podrškom i ako dodatna podrška zahteva finansijska sredstva, škola će uputiti pismeni zahtev osnivaču po pribavljenom mišljenju interesne komisije. Prethodno rešenje je bilo da ako dodatna podrška zahteva finansijska sredstva, upućuje pismeni zahtev izvornom lekaru nadležnog doma zdravlja za procenu potreba za pružanje dodatne obrazovne, zdravstvene i socijalne podrške koje utvrđuje interesna komisija. Dakle, poštovane kolege, koleginice i kolege narodni poslanici, mi smo, kao što i sami vidite, prihvatili dosta amandmana i po našem mišljenju unapredili smo sadržaj zakona o izmenama i dopunama zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja. I na kraju još samo odgovor na dva pitanja.
vezano za pitanje, čini mi se, koleginice Donke Banković, neće biti rok 3 godine od današnjeg, od usvajanja ovog zakona, nego 3 godine od 8. septembra 2009. godine, to je primjedba koju su nam stavili u zakonodavstvo, znači 3 godine od tada, a ne od usvajanja ovog zakona. Inače, od 41. predviđenog podzakonskog akta, mi smo sada do sada usvojili 35 podzakonskih akata i sasvim logično da ćemo i ovih 6 i očekujemo da ćemo tokom mjeseca usvojiti još 3 zakona, pa će biti potrebe da se usvoji još podzakonskih akata. Inače, smo u protekle 3 godine usvojili 120 podzakonskih akata. I na pitanje koleginice Radice Jočić, o prosvjeti ćemo razgovarati tokom jeseni, ne samo apropo izmjene i dopune određenih zakona, nego kad budemo razgovarali i o drugim zakonima iz oblasti obrazovanja, onda ćemo naravno razgovarati i o obrazovanju u načelno, da kažem, a i onim temama koje budu sadržaj predviđenih zakona. I kažem, nadam se do kraja godine, pa ćemo mi nastojati, i time ću završiti, mi ćemo se potruditi da makar odboru za prosvetu Narodne skupštine Republike Srbije, ako ne i celom parlamentu, predočimo sadržaj strategije obrazovanja Republike Srbije, pa da razgovaramo i o tom dokumentu. Hvala vam. Zahvaljujem, gospodine ministre. Pošto smo završili pretres o svim amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima, a pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, u pojedinostima i u celini.